Streličarstvo kao beli sport, olimpijski i viteški sport, zahteva smirenost i koncentraciju, oko sokolovo i upornost. Pored talenta, bitne su i fizičke predispozicije, ali je trening od presudne važnosti. Znači, upravo ste videli dva tipa gađanja. Ovo ovde, znači, Katarina Sikiruš, olimpijski luk sa nišanom na 18 metara. Ovo ovde, znači, Predrag Milovanović, instinktiva, luk bez nišana na 18 metara. Možemo da kažemo da je ovo jedna vrhunska grupa. A ovo što se tiče olimpika, a ovo što se tiče instinktive je jedna vrlo dobra grupa s obzirom da se gađa bez nišana. Redovni treninzi i maksimalna posvećenost su doveli do toga da streličarski klub Knez Lazar i Petrovac na Mlavi dobiju državnu rekorderku. Pa evo, da se zahvalim televiziji Mlava i svim građanima Petrovca, opštini Petrovac, Sportskom savezu i svima koji su sa streličarskim klubom Knez Lazar Petrovac na Mlavi. Hvala vam što pratite sve naše uspehe, što pratite sve ono što mi radimo. Povod ovog snimanja jeste jedan, da kažemo, vrhunski uspeh koji je ostvarila naša streličarka Katarina Sikiruš, kadetkinja. Ona je pre dve nedelje, znači, oborila državni rekord za kadete sa ispucanih 548 krugova, stari rekord je bio 535, ona je, znači, postavila novi državni rekord, a tokom prošlog vikenda je kao kadetkinja bila prijavljena i u kategoriju seniorki i u kategoriju 12 seniorki. Ona je uzela zlatnu medalju i na metnom, a kasnije i na raspucavanju, tako da je dokazala da je najbolja streličarka u Srbiji u svim kategorijama, znači i u kadetskim, juniorskim i seniorskim kategorijama. Inače, njen rad je praćen ne samo sa moje strane kao trenera, nego sa strane, da kažemo, i Miljka Čolovića, trenera nacionalnog tima, i gospodina Pitera Suka, sa kojim naš streličarski savez i Olimpijski savez Srbije ima tesnu saradnju i koji dolazi otprilike na svakak dva meseca, drži kampove za uspešne mlade streličare. Inače, Peter Suki je jedan od, da kažemo, najboljih trenera streličarstva u svetu. Sa nama večeras i Katarina Sikiruš, član streličarskog kluba Knez Lazar iz Petrovca na Mlavi, koja je pre dve nedelje oborila državni rekord na takmičenju i koja je trenutno najbolja streličarka u Srbiji. Pa možete ti nešto više da nam kažeš o svom treniranju i o svojim uspesima? Kao što ste čuli, ja sam Katarina Sikiruš, imam 17 godina, idem u gimnaziju Mladost u Petrovcu. Trenutno sam u kategoriji kadetkinja i tu sam oborila pre dve nedelje državni rekord. Prošle nedelje sam se takmičila u kategoriji seniorima i tamo sam uzela prvo mesto. Zahvaljujem se svima koji su me podržali u toku treninzima i u takmičenju. Imam treninge dva puta dnevno, svaki dan, i pauziramo nedeljom. Zahvaljujem se svima. Uspeh ovog mladog kluba, postignut za kratko vreme od osnivanja, predstavlja dodatnu motivaciju da se i na budućim takmičenjima beleže vrhunski rezultati. Ovde večeras, znači, uobičajeni trening SK Knez Lazar Petrovac. Krenula je indoor sezona, gađa se u halama na 18 metara. Nas očekuje još nekih 6 do 7 takmičenja do outdoor sezone. Za to vreme, naravno, nadamo se osvajanju medalja ne samo od Katarine Sikiruš, nego i od ostalih naših članova. Vredno rade, treniraju svakoga dana. Tako da, eto, to je neki kratki program koji nas očekuje, a opet kažem, eto,
jedan sjajan uspeh našeg kluba koji, iako je, da kažemo, dosta mlad u Streličarskom savezu i u odnosu na ostale klubove, postigli smo za jako kratko vreme fantastičan uspeh i svi naši članovi, svi naši nastupi su jako zapaženi. Ono što je jako bitno jeste da smo mi kao tako uspešan klub i prošle godine na sajmu sporta u Beogradu predstavljali Streličarski savez i predstavljali streličarstvo. Ja se iskreno nadam da će to biti i ove godine, a pored tog predstavljanja na sajmu nas očekuje pomoć u otvaranju klubova. Nadamo se u narednom periodu, odnosno do nove godine, u Žagubici i u Požarevcu. Inače, streličarstvo je jedan od belih sportova, jedan od sportova u ekspanziji, ali isto tako moram da napomenem da je takođe jedan od najtežih olimpijskih sportova i psihički i fizički, tako da eto, svi koji se znači reše da dođu da oprobaju streličarstvo, iako to sa strane izgleda sve mnogo lako, onog momenta kada se uzme luk u ruke i kada se nategne luk i kada se ispusti prva strela, onda se vidi koliko je u stvari streličarstvo jako, jako teško. Katarina Sikiruš inače trenira dva puta dnevno, ja moram to da napomenem, jer to je jedan veoma, da kažem, požrtvovan rad i upravo taj požrtvovan rad je doneo uspeh kakav jeste. Znači, jedan njen trening počinje od 5:30 ujutru do 7 ujutru, a kada radi snagu i kondiciju, koja je izuzetno potrebna za streličarstvo, a drugi trening, gađanje, ima svake večeri, znači od 7:30 do 9:30. Tako da dva treninga dnevno ona mora da odradi i to je neki, da kažemo, prosek treninga za neki, da kažem, srednji nivo, a Bože zdravlje ako bude jednog dana bila na vrhunskom nivou i spremala se za neka svetska velika takmičenja, moraće da radi još i treći trening dnevno, sigurno očekuje. Tako da, ja se zahvaljujem svima još jednom na podršci, posebno, da kažem, gimnaziji Petrovac koja nam je dozvolila da ujutru rano treniramo u sali, već je hladno, ne možemo trenirati više u parku. Zahvaljujem se Sportskom savezu koji nam stvarno pruža punu podršku, opštini Petrovac, medijima koji nas prate i naravno svim ljudima u opštini Petrovac dobre volje koji zastanu, pitaju kako ide, koji su uspesi, čestitaju svi na ovome što smo uradili, jer za nas to mnogo znači, bilo kakva podrška nam je dobrodošla i ja se iskreno nadam da će u narednom periodu startovati još više članova. Mi stalno radimo promocije, izbacujemo plakate i evo ovo je na neki način i poziv za neke možda zainteresovane klince, ali i starije, pošto u streličarstvu ne postoje starosne, znači postoje samo donja starosna granica od 10 godina, od 10 do 110, kogod može da nategne luk i da gađa, dobrodošao je. Ja se nadam da ćete nas i dalje pratiti i nadam se da ćemo vam već sledeći put kada se budemo videli imati još sjajnije rezultate nego sada. Mada i ovo, kažem, opet vrhunski uspeh na nivou države, ali mi, to je samo jedan korak, jedna stepenica, mi grabimo čvrsto dalje i ka evropskim i jednog dana i svetskom uspehu. Evo, oni i dalje treniraju, naporno rade, pa usput mogu da nam kažu nešto o svojim treninzima i možda o Katarininim uspesima. Pa imamo treninge 3 dana nedeljno. Kaću stiče Kaće, ona trenira naporno, ima 2 treninga dnevno. Veoma voli ono što radi i svi se nadamo da će da ostvari velike uspehe na daljem takmičenju. I koristim priliku da kažem da sam ponosan sa našom Kaćom, kao što je ponosan i Streličarski savez Srbije i smatram da će imati veliku budućnost za naš sport. To je sve od nas za večeras, a vama hvala što nas pratite i podržavate, a mi ćemo naravno nastaviti da naporno treniramo i pripremamo se za buduća takmičenja.